mogu da kažem kako je ovaj sudski izvršitelj imenovan ovde u Pirotu. Naplata se polako popravlja. To je evidentno. E sada, šta smo mi preduzeli pre nego da dođemo do tog postupka? Znači, idemo sa opomenama, onda sa opomenama pred utuženje. E sada, imamo sporazum, potpisivanje sporazuma iz Mitoplane i našeg kupca koji duguje, znači za stari dug, uz uslovni otpust zatezne kamate. To ta akcija, zovem akcija, jeste akcija, važi do 31. decembra. Znači, svi korisnici koji još uvek nisu došli da potpišu, znači, imaju mogućnost... Imaju vremena, se zadovoljni odzivom do sada. Odaziv je dobar, jer pazite, ukoliko se ne odazovu, onda mi idemo ka sudu. Tako da, jednostavno, naša obaveza da štitimo firmu u smislu poslovanja, a korisnik, ako je primio grejanje uredno, onda je u obvezi da to plati. Koliko je sada ta olakšica, to je olakšica praktično na rate, to je tri, u zavisnosti od visine duga, postoji skala, da li, i sad to ide na 3, 6, 9, 12, čak i 24 rata. Bilo da se radi o korisnicima, odnosno o kupcima, ovaj, takozvani stambeni prostor ili poslovni prostor. Da. Koliki je dug, pa da razdelite mi fizička lica i privredna? Nije isti limit, tako da... Ovaj, dobro, znači, koliko ukupno se duguje? Ukupno je 100 do 105 miliona se duguje. Koliko privreda, koliko privatna lica? Privreda duguje negde oko 60 miliona, a fizička lica oko 40 miliona. Šta je teže naplativo? Privreda ili fizička lica? Znate kako? Vaše ocene. Svaki... Znamo da je teško i privredi i porodica. Verujte da ima raznih slučajeva u smislu, pazite, mnoge trgovinske radnje koje su bile ili se ugasile, date su pod zakup, da. Znači, puno toga ima. Drugo, što se tiče ovih ustanova koje primaju sredstva iz Republike, ima tu vremenskog čekanja, znači, pa kad dobiju novac, oni nama uplate, međutim, u vremenu su novi računi stigli, tako da, jednostavno, poslovati i naplatiti, najteže naplatiti. Jeste. Najteže naplatiti, a bez naplate nema keš novca svežeg, o kome smo malo pre rekli, da bi mogli da platimo mazut, prevoznika i električnu energiju. Pre svega to treba se plati, da bi toplana mogla da jednostavno normalno funkcioniše. Jer to ne sme da se dozvoli, ako bi se to dozvole, onda bi toplana počela da ima brojne probleme, ali znači, mi za sada odolevamo i nastojimo da to i popravimo, tu naplatu, kako bismo znači, ovaj, zadržali jednu stabilnost u poslovanju toplane, a imajući u vidu da energent mazut je strateški, znači cena može da se ovaj, snizi, za čas može da skoči, struja, znate da je za 12% povećena, plus 7,5% akciza, transportera smo znači angažovali, koga moramo da platimo na relaciji Pančevo-Pirot, i to je nešto što jednostavno je preduslov da bi uopšte mogli da održimo kontinuitet u grejnoj sezoni.